Dragi gledaoci i slušaoci našeg Balkon podcasta, današnji gost je Petar Stojanović, advokat ovdašnji, kako se to kaže, moj kolega, dugogodišnji saradnik ili kolega u kancelariji i moj prijatelj. Dragi Petre, Peco, hvala ti što si došao u moju emisiju, hvala ti na tome što si pristao. Nije ti bilo lako baš dovući, ali evo te sada i sad ćeš da mi pričaš nešto o sebi. A ono što bi ja počela kao priču, to je zašto si ti postao advokat? Pre svega, hvala tebi što si ti meni dala šansu da ja budem snimljen i da budem u podcastu jednom. I da ne moram da glumim od 8 do 3, nego da mogu i posle 3. E, to je deo priče, gluma, da. E, pa to je automatski vezano i to kako sam ja postao advokat. Znači, najvjerojatnije ima nešto u meni da je to, da je to bilo predodređeno. Ja sam bio jako, jako mali kad sam znao, to jest izrazio želju da ću biti ili advokat ili istražni sudija. To uvijek je bila neka crta radoznalosti, onda ispitivanje do besumočnosti i priča. Znači, neograničena priča na sve moguće teme. I onda sam ja iz svih tih tema izvlačio nešto što je meni interesantno i onda sam ja u glavi pravio raznorazne konstrukcije. Aha. Tako da sam ja od malih nogu, iako mi je solidno išla i matematika, a iz istorije i geografije sam stalno išao na neka takmičenja, ja sam znao da ću biti advokat. A misliš, znači, da tad si zaključio da advokatura ima svašta nešto, znači da je to kombinacija, kako si rekao, da te to intrigiralo, ta neka kombinatorika. Da, pre svega taj istraživački deo. Aha. I kreativni. A šta je kreativno? Kreativno je od momenta do momenta. To je ono što čini, aha, advokaturu umetnošću. Kako to misliš? Jel... Izvini, sad te prekidam. Znači, otprilike znaš što hoćeš da kažeš. Kako od momenta do momenta? Svaki slučaj za sebe. Da. Znači, nema beznačajnih, nema malih slučajeva i nema tipskih slučajeva. I onda prvo dođe taj istraživački deo da se utvrde činjenice, da vidimo čime raspolažemo. E, onda biramo rješenje i pravac. Aha. Naravno, ne bude uvek to uspešno, bude znači, to neki protiv promašaj. Ali tu se gradi slučaj. Kao što mi gradimo ovu emisiju, pa polaze polako i nežno, a onda ćemo doći do nekih ozbiljnih stvari, tako i advokaturi. Uostalom, to i fascinira ljude što tiče advokature. Ljudi ne vide onaj drugi značajni deo advokature, da je to u stvari protivteža vlasti, državnoj vlasti, državnoj tiraniji. To se ne vidi, ni se to nigde potencira. U stvari, to je osnovna svrha advokature. Da. Zato je zakonodavac i stavio ustav da su advokati poseban deo pravosuđa, bez kog pravosuđa ne može da postoji. Inače, kad bi smakli advokaturu ili izmakli, ostao bi inkvizicijski postupak. Tako, zaštita od države. Tako je. Zaštita od monopola sile države. Tako smo učili na fakultetu. I da bude opozicija državi. Ne u smislu političke opozicije, nego u smislu da se nalaze pravna rešenja. Jer često postoje postupci gde nemaš dve strane, ali advokat u posebno upravnom pravu, ali advokat tu služi da opominje organ uprave da radi u okviru zakona i da radi u interesu građana, da se ne zaboravi. Posebno poreski organi koji imaju jedan jedini humanitarni cilj da skupljaju novac da bi država mogla da opstane. A onda su tu advokati da koriguju njihova rešenja, da ne kažu da ne skupljaju novac na silu ili van zakonskih normi, nego da skupljaju koliko im treba. Ima tu i ono što si rekao isto, da instant nalaze rešenje. Znači, to su neke situacije kad si recimo na suđenju. Ti nikada ne znaš kako će se odvijati to suđenje. Tačno, ne znaš. Šta će reći druga strana, šta će reći sudija. I u tom, tu se praktično odvija jedan role play, da kažem, za koji ti ne znaš tačno unapred kako će da se odvije i ti moraš da reaguješ u trenutku, da budeš uvek prisutan, da budeš svestan i da odreaguješ na pravi način u korist svog klijenta.
ako sam te dobro razumela. Znači, da, to je i teži i lepši deo advokature. To. Znači, postoje situacija u praksi. Ta visprenost. Posebno u krivičnom postupku, gde je advokat, gde traje ročište 4 ili 5 sati, advokat sve vreme ćuti. Jer vidi da mu postupak ide u korist, vidi da tužilac nije naoružan činjenicama i on sve vreme ćuti i završi posao za svog klijenta. A ima situacije gde u par sekundi mora da kaže jednu rečenicu ili jedan zakonski član gde završava ceo postupak. Bravo, e to. A isto se i u parnici dešava. U parnici još gore se tamo gradi slučaj od nule. U krivici javni tužilac ili policija završe 60-70% posla i donesu sudiji gotov predmet i onda sudija samo daje šansu odbrani, da odbrana potvrdi navode tužilaštva ili da opovrgne na osnovu nekih drugih činjenica ili opet na osnovu zakona. A u parnici sve kreće od početka. Znači, nema prethodne pripreme. Da. To se i meni dešavalo da kada dobro odreaguješ na nekom ročištu, preokrene se od situacija za 180 stepeni i ti dobijaš spor. Znači, to su ti neki momenti koji su u stvari lepota poziva, lepo si rekao, lepota tog učešća aktivnog i promišljanja i brze reakcije. To prosto može se prevede na umetnički deo. Jer svaki sudija kao i advokat ima određeni pravac. Već kad dobije tužbu, sudija već to ukalupi u kom pravcu on to vidi i već vidi rešenje. Od tog trenutka što ti kažeš, krucijalni da je advokat izvuče neki argument ili citira određeno sintegmu ili nekog starog pravnika, gde sudija se preokrene za 360 stepeni. Da. Ukažeš mu na drugi ugao gledanja. Da, ali revolucionarni ugao. Znači, skroz ga izbustiš iz ravnoteže, kad kažem u najboljoj nameri, i sudija promeni mišljenje. Da, to su te lepote. Je li se tebi ostvarilo to iz detinjstva što si zamišljao? Da. U realnosti. Da. Jer taj istraživački duh je još danas prisutan. I to oseti i klijenti. Aha. Taj istraživački duh i onda oni to prepoznaju i onda kad se udruži taj duh i njihove želje, onda to ima rezultata. E sad, što se tiče uspeha, to je sve relativno. Tu ne zaboravimo da advokaturi, to su u pravosuđima najmanje 3 strane. Imamo tužioca, tuženog, sudiju, a često tu ima neki umešač ili više tuženih i onda je to jako teško sklopiti. Kad ima 4-5 interesa, to je onda delikatno. Da. Ali i to je čar posla. Inače, protivno da toga nema, onda bi kompjutere rešavali. Ne bi trebali advokati tu da statiraju. Priča se da se pravi već neka platforma koju ćeš da ubaciš samo neke osnovne podatke o nekom sporu i da će da izbaci, ajde da kažem, kompjuter najbolje moguće rešenje. Pa ja ne sumnjam da se ide u tom pravcu, jer svaki sistem se trudi da uprosti pravosuđe, to je jedna stvar, i pre svega da sebi prelagodi, a nije beznačajno i da bude ekonomski najracionalnije. A mi tako sad imamo slučaj da u SAD-u 2/3 krivičnih postupaka se rešava poravnanjem između tužilaštva i okrivljenog. Jer su suđenja jako skupa, izvođenje dokaza je komplikovano i ide se na to da se maksimalno uprosti. Dobro, taj sporazum postoji kod nas. On je skoro zaživeo, ali on je još uvek u fazi nekih, što sa stanovišta starog zakonskih rešenja, ja bih to rekao da je to ipak stvar prinude. Da to se zloupotrebljava u smislu kad čovjek i nije kriv, da se ne utvrđuje materijalna istina. Da se ne dokazuje, da se ne sprovodi postupak. Tako, a bez materijalne istine onda i postupak gubi. Kuso je. Tako je, onda on postaje sam sebi svrh. Da se reši jedan predmet, da bude na listi jedan manji predmet,
eventualno da država naplati kroz taj sporazum neki novac i da se završi. Sad, u poslednje vreme često se to radi za ove kod saobraćajnih prekršaja ili ti manjih udesa. Često se ti predmeti, umjesto da idu kod sudije za prekršaj, oni se prevode kao krivični predmet, jer navodno ima oštećeni koji su povređeni, a sve povrede se reflektuju kroz takozvano uganuća ili stezanja vrata i mišića, koje ne mogu lako da se dokažu. Prevode se u krivični predmet i onda u predistražnom postupku se radi poravnanje sa tužilaštom, plati se određena suma novca i to onda više nije krivični predmet. Tere dalje. Da. Ali nema utvrđenja materijalne istine. Da li je to moguće da se, znači, u ovom periodu od proteklih, recimo, 20 godina ili 15, toliko povećao broj sudskih predmeta da je nemoguće ih rešavati u nekom razumnom roku? Jel imaš ti takav utisak da je broj predmeta povećan, nenormalno? Pa, gledano statistički, on stvarno jeste povećan. Ali gledano funkcionalno ima puno predmeta koji nisu za sud. Da. Ili pak, ako je stvarno realno to toliki broj predmeta, onda bi država trebala da napravi više vrsta sudova. Pa da se klasificira da budu specijalizovani sudovi za porodične odnose, prekršajni sudovi, opštinski sudovi i onda da budu višeg stepena. Onda ostavinski sud, a ovako je sve to pomešano i mi nemamo pravu sliku. Da. Ni u jednom izveštaju sud neće da da koje su statistički pregled, koja vrsta predmeta kojih. Da. I tako mi imamo sad slučaj da privredni sud izgubio svoju svrhu. Sudske takse su jako velike, nadoknade za advokate relativno velike i učesnici u privrednim postupcima neće da se pojavljuju pred sudom. Se dogovaraju. Ili se dogovaraju ili puste firmu niz vodu. Puste firmu. Tako mi sad imamo slučaj da su sudovi opšte nadležnosti pretrpani, a u privrednim sudovima promaja. Da. A što je onda odrastanje? To je jedan kvalitetan sud baš koji je svih ovih godina funkcionisao, za razliku od drugih sudova. Ne samo što nije imao možda dovoljan broj predmeta, nego su imali tu neku dobru organizaciju. Mislim da imaju dovoljan broj sudija i da imaju taj tehnički deo dobro pripremljen u smislu vođenja predmeta, skeniranja spisa. Znači, sve se odmah upakuje u startu čim predate predmet, već imate sudiju, već imate plaćenu taksu i tako dalje. Znači, i skenirano sve ono što jeste u tom predmetu. I to je možda jedini sud koji ima takve, na primjer, stvari, što je dobro. Jednostavno je bio specijalizovan. Jest. Ima tradiciju 100 godina, specijalizovan, iz generacije u generaciju. Znači, sudije su učile od svojih predmeta. I šta ti misliš o ovom premeštanju sudova? Prvi, drugi, treći, četvrti, peti, pa prvi, jedan jedini sud po celom gradu, pa sad opet prvi, drugi, treći. Preseljavaju se sudovi iz jedne zgrade u drugu, sele se predmeti. To traje proteklih 10-12 godina. To je jedna vrsta nemoći. Znači, odgovorni ne mogu da reše problem pravosuđa ni sa jednog aspekta, ni sa aspekta broja predmeta, ni dovoljnog broja sudija, ni kvalitetni sudi, a tek pratećeg osoblja, pomoćnog osoblja, koje je jako bitno, bez kojih sud ne može da radi. Odgovorni to ne mogu da reše i onda tim raznoraznim reformama oni zamagljuju problem i stavljaju ispod tepiha. Misliš da je to? Sigurno je tako. Jer imamo pare, imamo pametne ljude, a ne možemo da rešimo. Da. A zašto? Znači, ili neko nameće svoje rešenje, pa smo mi pokusni kunići, pa dok nam drugi plaća, mi pokušamo jedno, drugo, treće, ili jednostavno... A sećaš se, recimo, ajde i ti i ja, kad smo bili mali čak, a i ceo život, posle kad smo studirali, kad smo počeli da radimo, postojalo 5 opštinskih sudova u ovom gradu i svaki od tih sudova je bio na teritoriji opštine na kojoj se sudilo.
znači, ljudi koji su učesnici bili u tom postupku su bili stanovnici te opštine. Znači, sud im je bio blizu. Danas imaš sud koji je, recimo, Vračar ili, ne znam, ovaj Borča, Palilula, Zvezdara. Njima je sud na Novom Beogradu. Stari grad. Je li tebi to logično? Da, to ne da nije logično, nego je zlonamerno. To je neko zlonamerno uradio. Umjesto da se pravosuđe i pravda približi građanima. I fizički, što nije nebitno. Apsolutno se razmatra, valjda, i taj moment. Sigurno se razmatra kao dostupnost pravdi. Je li tako? Tako je. Mi smo imali u jednom trenutku da je Beograd imao jedan osnovni sud, znači grad od bezmalo 2 miliona ljudi. To je bilo između 2010. i ne znam koje, tačno. Da su svi skoncentrisani u zgradi jednog suda, koji je veštački napravljen, pa su pravljeni boksovi praktično. Da, tu je bio peti opštinski sud za teritoriju opštine Voždovac, koji je bio najsavremeniji sud u zemlji, ja mislim, kako je bio sagrađen. Postojale su sudnice velike, prostrane, sa publikom, znači da može javnost da pristupi, a sudije jedin u tom sudu ulazio iz kabineta u sudnicu, a ne zajedno sa strankama preko hodnika da ulazi na ista vrata. Znači, jedino je tu ulazio, kao u američkim filmovima, iz svog kabineta u sudnicu. Time se davalo na značaju sudiji. Ali posle te promene, o čemu ti sada pričaš, taj sud se iskasapili su ga bukvalno i od kabineta sudijskih su napravili sudnice, boksove, delili sudnice na pola sa knauf pločama. Sećaš se kako je to bilo? Jednu reč, onaj ko je zapamtio bolje vremena, to je bilo strašno. Da. Jer sad i dan danas imate po Srbiji zgrade sudova koji su stari 50 ili 100 godina, koji izgledaju monumentalno. Da. Znači, kao u američkim filmovima. Da. Znači, kad se prilazi sudu da... Već si, da, pristupaš pravdi. Da ima i... Kao respekt. Da dolaziš ka nekom hramu. Ovde je u pitanju hram pravde. Da. I imaš određeno poverenje. Kad ti uđeš u zgradu, u sud, recimo u Zaječaru, gde je visina 4 metra, gde je sve u mermeru, gde je sve na svom mestu, a zgrada preko 100 godina. Znači, jedna od najlepših zgrada prvo u gradu se poveri sudskoj zgradi. Ili to što si ti pomenuo da peti opštinski sud, koji je bio najmoderniji sud, da se naprave određeni boksovi i kao da... Pilićarnik, bukvalno. Baš tako. Da. Kao da se pravda deli na šalteru. Da, da. Da nemate... advokat kad dođe nema gde da prostre predmet. Da otvori predmet, nego mora da ga drži ovako u ruci i da stoji. Mislim, samim tim ti nisi skoncentrisan, ne možeš da radiš i tako dalje. Znači, baš je bilo onako neprimereno loše. Umesto da se ide ka boljem, išlo se sve ka lošijem. Što se tiče tih tehničkih, fizičkih stvari. Ali kad nema tih tehničkih, fizičkih stvari, ti ne možeš da daš ni kvalitet. Pa upravo, da. Ti ne možeš da daš kvalitet. Ako sudija nema svoj kabinet, ako mora u sudnici da radi predmete, kada će da radi? I da li ti se čini da je i kvalitet suđenja i učešće naše na tim suđenjima, da je tu opao kvalitet svega toga? Da. Da, da. Znači, u odnosu, na primjer, nešto pre 2010. Znači, nevezano od te doze kreativnosti, znači, da. Više, uopšte nisu zanimljive ni činjenice. Znači, samo je cilj da se završi predmet. Eto. Znači, statistika njima, njihova statistika. I tužilaštvo i sudija, cilj je da se što pre završi predmet, bez obzira ko će biti kriv, ko će biti prav, samo je važan broj. To mu dođe isto kao uza zid. Pa ima i to. Mislim, malo je zamagljeno, ali u principu nemaš dovoljno kapaciteta ni mogućnosti da zaista uđeš u neki predmet, da ga dobro obradiš i da doneseš dobru i kvalitetnu odluku. Da li ti se čini isto da svedočimo nekim presudama koje su, reći ću slobodno, nameštene? Da su od strane, recimo, viših sudova, viših instanci, da kažem, sudova više instance,
određen pravac kako nešto treba i mora da se sudi. A znamo da svaki sudija sudi na osnovu svoje savesti i na osnovu svog znanja. Naravno, i na osnovu zakona. I pravde. Znači, nije dovoljno samo zakon. Znači, supsidijarna primjena načela pravičnosti. Znači, teoretski može nešto da bude i zakonito. To sam peco zaboravila. Ti si entuzijasta. Borit ću se do kraja za to. Da. Jer hiljadama godina ljudi nisu imali pisane zakone, ali su imali u srcu pravičnost. A sad ima puno pisani zakona, ali polako pravičnost dolazi u drugi ili treći plan. E, ako pravičnost dolazi u drugi, treći plan, onda je stvorena mogućnost za to što si ti rekla, da imate oko zvanih naručenih presuda. Svugdje ima naručenih presuda, u svakom sistemu, ali tako masovno, kao od zadnjih godina, kod nas nema. To stvarno nema. Udruženje sudova je provalo jednu statistiku između sudija, anketa, ne statistika. Anonimna. Ne, zanimljivo, nije bila anonimna. Nije bila. Što je za svaku pohvalu. U smislu pritisaka, raznih pritisaka i uticaja na sudove. I više od pola sudija je pristalo da učestvuje u anketi, a ona druga polovina nije želela. Ova prva polovina, kad su se sabrali odgovori na pitanja, došlo se do zaključka da je na 55% sudija vršen uticaj. A od tih 55%, 70-80% su radili predsjednici sudova. Znači, automatski čitaj nameštene predmeti, korupcija ili da se zadovolje neki treći interes. Neki interes? Šta je interes? To je širok pojam. Možda bude raznovrstan. Možda bude politički, možda bude korporacijski, određena korporacija ili banka ima mogućnost. Ali je interes tuđi, neki interes se gura, znači to je to. Da, ali to je toliko spušteno na nizak nivo, da ti sad na sudiju se utiče neki put i bez para. Znači sad mi kad pristupimo sudu, često smo nemoćni u nekim situacijama. Pa... Jer dalje nećeš moći. Tako je. Ne radi se o pravu, ne radi se o činjenicama, ne radi se o suštini predmeta, nego se radi o tome kako usmeriti da sve ide na jednu stranu na koju treba da ide. I ne želimo, naravno, ne želim da omalovažim sve učesnike u sudskom postupku i mi u njemu učestvujemo, ali to je ipak jedna pojava. Eto, vidiš da tu anketu nisam znao. Da. A zamisli sad tu anketu da su učestvovali svi sudije, da su svi iskreno... Da. Koji bi tu onda tek bio rezultat? Da. Jer onaj hrabar deo sudijskog kora je pristao da učestvuje i iskreno su govorili koliko je vršen pritisak na njih. Da. A zamisli onu drugu polovinu da su oni učestvovali, pa onda bi došli... Da li misliš da i u drugim zemljama na svetu isto ta pojava postoji? Da, ali ne na to osnovnom nivou. Jer ako na osnovnom nivou nemaš pravila igre, onda to sve puca. Onda sve prilazi u anarhiju. Nego ovde zadnjih 30 godina svaki godine po 1% ide u fade out, tako da smo došli da je više od 50% predmeta po znakom pitanja. A to reci mi onda kad je sve to tako. Šta je tebi zanimljivo u ovom poslu i danas? Koliko dugo si ti advokat? Ja sam advokat 22 godine. O, sad ćeš u penziju. Pa još malo, s obzirom da radim duplu smenu i da radim subotom i nedeljom. Ja mislim da je bilo realno da sam već... Ti imaš jednu dobru izreku da radiš na terenu. Tako. Da, da i tu imam beneficirani staž. Tako da, kad ja sagledam, u stvari ja sam već u penziji. Da. Šta ti je tu zanimljivo i interesantno? Šta te tu vodi i dalje? Ta pravda. Tebe lično. Težnja da pravda pobedi. Bravo. To je ono što... I ja mislim, manje više svakog advokata to...
Za razliku od sudije i tužilaštva koji imaju uslovno rečeno dirigovane predmete i dirigovane ograničene mogućnosti, advokat ima neograničene mogućnosti. I bori se za to. Tako je. I tu dolazi i ono što smo malo pre pričali, kreativnost do izražaja. Da, da. I to ti je naravno... Motiv. Motiv, to ti je smisao. Tako je. Aha, super, dobro, drago mi. A pored toga, šta još ima u advokaturi interesantno? Kakav je to svet? Advokature. Pa, kakvi su to ljudi? Da, ovo ti je baš zanimljivo pitanje. Jer svako zanimanje utiče na aktera tog zanimanja. Ima taj povratni efekat. Tako i advokati su navikli i da dobijaju i da gube. Što im daje određenu baš širinu. Onda su jako parlamentarni. Jer u sudu moraju da se ponašaju kao mala deca. Znači, stroga su pravila postupka. Poštuju se. I pre svega su solidarni. S obzirom da je individualna delatnost, svako zna da onog drugog muče iste muke. Tako da, gde god odem u neki grad, znači i da ne poznajem advokata, ja kad mu se obratim, on ima volju da mi pomogne. Bilo to da me uputi ili da mi ustupi računar. Da kolegijalnost je kohezivni faktor. Postoji. I te kako. Jer nas u celoj Srbiji ima 10.000. Iako smo difuzni, rastoreni na sve strane. Tako je. Ali još ako uzmemo da od tih 10.000 jedna četvrtina se ne bavi klasičnom advokaturom, to je jako malo ljudi. I dalje misliš da je malo. Pa 0,1%. Ali u odnosu kad sam ja postala pripravnik, bilo je 800 i nešto advokata u Beogradu, koji je bio dvomilionski grad. Pa kako ste stizali i tada radili? Znači, zamisli tada, ljudi su se svi međusobno poznavali. Zaista, i pripravnici i advokati. Nama je bio doživljaj da odemo u sud, zato što ćemo, znamo da ćemo nekog tamo da sretnemo i da će tu neška priča da bude i neki smeh i nešto zanimljivo. Pored tog zanimljivog suđenja, život je bio onako buran između kolega, mada to nikad nije moglo da bude dugo, da traje. Ti nisi smeo čak da sedneš i da popiješ kafu koliko si žurio negde dalje. Ali ta razmena je uvek bila onako vrlo interesantna, dinamična. Je li ima toga? Je li bilo? Se sećaš toga? Da, ali tamo smo imali kohezioni faktor, takozvani advokatski bife. Bife, bravo. Gde nije... To misliš na palatu? Palatu, da. Gde nijedan advokat nije mogao da dođe da, a da ne obiđe bife. A bilo je advokata koji su dobar deo dana provodili u bifeu. Da li su oni imali dosta ročišta... Pa se preklapalo, pa se čekalo, da. A zanimljivo pored... Zašto su nam ukinuli taj bife, čoveče? Ma ljubomor. Ma ljubomor. Imamo u prvom sudu, imamo onaj, na terasi. Ali on je već udaljen. Ovde je ovaj... Da, ovo je čim uđeš. Ovo je bilo čim uđeš i onda prvo uđeš da vidiš koga ima. Prvo se čekiraš. Tako je. U bifeo, da. Tako je, pa onda odeš na suđenje i onda se vratiš da sumiraš utiske. I ako ti nešto nije jasno ili ne znaš, odmah tu ima 5-6 kolega, od ti 5-6 najmanje su troje imali baš takav slučaj. I tu se razmenjivalo. Tako je. A bilo je i šale i zajebancije. Ma da, to... Pa bez toga ne može i da opstaneš. A je li to digne malo, tako je? Kako da ne? Radost, raspoloženje. Amortizuje ti, pazi, na suđenju. Neki put se baš osjećaš loše. Da. Baš si kao pokisao miš. Da. Da li te poklopi suprotna strana ili tvoja stranka ti nešto prećuti. Da. Ili sudija. Sudija, recimo, tog dana nije imala dobar dan. Bude nervozna, bude... iritirana prethodnim ročištem ili te pamti po nekoj žalbi nezgodno i onda tu sudija osjeća. Znaš čega sam se sad setila? Kako je tvoj jedan pripravnik, skoriji, ajde Milan, poslao si ga da uzme zapisnik neki, čini mi se, sa ročišta, bila krivica u pitanju, i sudija ga je, rekla mu je, ok, sačekajte, i on je čekao satima ispred kabineta. Ona nije htjela da izađe da ga zove i onda na kraju je on rekao nešto. Toliko je bio strpljiv da sačeka i onda je ona rekla, rekla je da otprilike neće zbog tebe, neće da mu da... Namučila je pripravnika, jadno sedeo satima. Da, to je bio jedan zanimljiv krivični predmet
gde takozvani policijski sudija... Ali, a zamisli kako je to bez veze, mislim, mučiš pripravnika jednog, ne daš mu... Ne, ne, to... Da, da mora satima da sedi ispred tvoj kabineta jer ga, eto, još, ne znam. To je bilo baš ovaj, na ivici dostojanstva i naravno ja nisam ostao dužan sudiji, ja sam nju lepo kaznio. Ja sam držao završnu reč 2 sata i tražio sam da se svaka moja reč unese ovaj, u zapisnik. Znači, znači svaki taj minut što je on čekao, ja sam to naplatio sudiji. To je baš bio zanimljiv spor, ovaj, krivični postupak je bio da je maltene ovaj, sudija toliko bila uverena da će to olako ići da je preskočila ovaj, pripremno ročište. Mislila i 1-2 ročišta da ona to završi. A ja sam bio uporan da, ovaj, da se utvrde sve činjenice. Znači, bez obzira ovaj, ko je bio kriv i koliko kriv, ja sam voleo da to sve dođe na svoje mesto. I ako je neko to poređenje, mogu da kažem, tužilaštvo je nudilo poravnanje i 6,5 godina. Bilo je teško krivično delo, nudilo je 6,5 godina i nije telo da ide ispod toga. A klijent je dobio 4 godine. Znači, zahvaljujući toj upornosti, pomalo struke, ovaj, bez obzira što je sudija bila naučena da to završi na 2 ročišta, ja sam se zainatio baš zato što mi je maltretirala pripravnika. Znači, može i tako. Pa, malo znanje, malo upornosti. Da, bravo. Zanimljivo da je na tom suđenju, tom ročištu, da je veštak isto radnik policije, da je odustao svog prvobitnog nalaza. Da je utvrdio da je bilo recimo nekih 18 kilograma droge, da je, ovaj, da je rekao da je na kraju da je bilo ipak 1,5 kilograma droge, a da je nalaz uradio pogrešno zato što je mu u kompjuteru ostala matrica od prethodnog nalaza. Aj, jao, čoveče, krojiš sudbinu nekom. Ovaj, pa, eto. O, ne, nemam reči stvarno, zanemela sam. Svaka čas. Reci mi, ovo što smo do sada pričali, malo smo nešto dotakli advokaturu. To je deo koji zanima ljude, onaj unutrašnji neki pogled iz unutrašnjosti advokature. I, međutim, ti si, kao i većina advokata, ne baviš se samo advokaturom, nego imaš i druge kreativne poduhvate. Tvoj kreativni poduhvat, koji su to tvoji kreativni poduhvati? Prvo moram samo da kažem da si ti imaš jedno interesantno poreklo. Tvoj otac, Mića Stojanović, on je bio Titov kuvar. I ne samo da je bio Titov kuvar, nego je bio, ne znam, i u Ujedinjenim nacijama, da je bio proputovao je ceo svet, bio na Galebu, proputovao je ceo svet sa Titom i tako dalje. Znači, on je jedna legenda ne samo u kuvarstvu, nego i uopšte kakav mu je život bio. I on je poznat kuvar, znači kako to neki koji je priznat, da kažem, u celom svetu zbog nekih svojih jela koje je napravio i tako dalje. Tako da nije samo ta priča oko Tita interesanta, nego i baš i njega kao kreatora, kao kuvara. I to tvoje poreklo te negde isto određuje, sigurno. Tako je. Ovaj, inače, svi u porodici su manje više kuvari, ovaj, i majka, i brat, i sestra, ovaj, ne bave se svi, ovaj, tako da i tekako je to i mene opredelilo. I onda sam ja, imam jedan lep hobi, pisanje. Ja sam pisac u pokušaju. Dobro. I jednu knjigu sam objavio, a sad jedna druga u pripremi. Slična su tematika i zanimljiva je koncepcija. Dobro. Pošto ja volim ovaj, istoriju, volim da, ovaj, da kuvam, a još više volim da probam jela, ja sam napisao jednu knjigu koja se zove Kako sam skuvao istoriju. Aha. Ja sam skoristio iskustvo svojih roditelja, inače i majka je bila Titov kuvar, ne toliko angažovana kao otac, s obzirom na porodične obaveze, jer tu je otac baš bio angažovan bukvalno 24 sata dnevno. Aha. Ja sam pomešao ta njihova iskustva, radeći za Tita i druge državnike, i naše i strane, uh-huh. i recepte i jela koje su oni pripremali.
Aha. A tako da ta knjiga, rekao, zove se Kako sam skuvao istoriju, ima dvosmislen naziv, ali u suštini je ovaj... Prati istorijske ličnosti kroz... Vezano za jela. Da. Aha. Da, da. Kao, to su praktično i anegdote neke. Kao anegdote vezane za jelo. I to je baš priča. Znači, tu svako jelo koje su ono izmislili, ono ima određenu priču. Aha. Da li se odnosilo na određene istorijske događaje ili vezano za određene ličnosti, bilo iz istorije ili umetnosti, ili za geografske pojmove, ali svako jelo ima svoju priču. I to ne samo kroz naziv, nego kroz sastav namirnica i način kako se priprema. Tako da, najpoznatije to jelo Karađorđeva šnicla, da ono baš vuče, što se tiče namirnica, iz Šumadije, geografsko poreklo namirnice Šumadije, i pogođen je ukus Šumadinaca. E, igrom slučaju, u tom, kod tog jela, ono je, by the way, postalo međunarodno jelo, pošto već... Da, to ono, znamo, da. 60. godina postoji kod nas, i kako se širio imidž Jugoslavije, Srbije i kako su otvarani srpski restorani po inostranstvu, onda i to jelo stizalo van granica, tako da ga, da se sad, da ga ima u Tokiju i na japanskom se zove tongicu. Ovaj, naravno, ima ga, gde god ima Srba, ima i Karađorđeve šnicle. Ovaj, i onda sam ja rešio da te moje degustatorske sposobnosti pretočim u tekst. Tako, a s druge strane, volim i istoriju, istorijske događaje, što se nekako i naslanja na pravo. Da. I onda, tako da knjiga ima dve paralelne radnje. Jedna je ta kuvarska, kuvarska u smislu da je kuvarstvo umetnost, kao i većina drugih zanata, a druga je istorijski događaj. Svaki taj istorijski događaj koji je opisan u knjizi, da li iz aktualne istorije ili prethodne, prati ga određeno jelo ili poslastica. Tako znači, da bi... ti si stvarno dete iz te porodice. Tako da bi ti toplo preporučio da dođeš da probaš prvo specijalitete, a onda da čitaš knjigu. Dobro. Onda će biti dupli užitak. Da se podsjetim šta sam jela. Tako je, da. Ne, zašto si jela? Zašto? A, dobro. Zašto si baš to ti tad jela? Okay. I zašto se tebi sviđa to jelo? I šta to jelo razlikuje od drugih jela? Okej. Još nešto pišeš? I sad isto, i po tom istom principu, isto istorijskog gastronomski dnevnik zove se od masti do vlasti. Ili ti od vlasti do masti. U smislu da nijedna vlast ne može da bude bez hrane, a ovo mast je malo i dvosmisleno, u smislu da vlast mora da se podmaže da bi radila. Okej. To pišeš, to je... Tako je. To je tek u pripremi, ali očekujem da će do idućeg sajma knjiga da bude masna knjiga. A u čim izdanju je prva knjiga? Službeni glasnik. Da, mogli smo da donesemo. E tako, da reklamiramo da... Da stoji ovde. Da. Moj službeni propust. Glasnik, okej. Okay. Kako sam skuvao istoriju. A ova će biti još bolja. Ova će biti još bolja jer će biti par državnih tajni. By the way, moj otac kao blizak Titu, uslovno rečeno blizak Titu, a ja kao pravnik sam pomogao da se reši enigma Titovog nasleđa. Kao što znate, već 20-30 godina Titov ostavinski postupak se vrte u krug. Praktično je ispalo da Tito ništa nije nasledio, ništa nije ostavio svojim naslednicima. Da. A otac imao podatak da je Tito imao dve kuće i da imao određene dragocenosti i dragulje. I onda to meni je rekao. Da. Ja sam to onda napisao tri pisma. Jedno sam odnao profesoru sa pravnog fakulteta Oliveru Antiću, jednom advokatu i jednom sudiji Blažiću. A zašto Oliveru Antiću? To što je on stručnjak za ostavinski tako bio je za ostavine. Tako je i taj je bio i relativno blizak vlasti. Mm-hmm. Ali pravilno je pitanje zašto trojici? Dobro. I treći je bio ko? Jedan advokat. Okay. I sudija Blažić. Aha. Bane Blažić, tako da tri pisma da slučajno, ako su dva, možda oni mogu i da se dogovori između sebe, pa možda se to nasledstvo smanji dok dođe. Okej.
I u pitanju su dve kuće. Jedna je bila dvorac kuća u Mogadišu u Maroku sa jednim lepim vinogradom, a jedna je bila palata u Addis Abebi, onda jedan vinograd u Zagorju, to, i parkila zlata i dragocenosti. Su pronašli to? Da. Da, zlato je pronađeno u sefu Narodne banke pod šifrom, a ove kuće nisu sporne kuće. Ušli su u ostavinsku masu i nadam se da su to dobili Titovi naslednici. Dobro, znači u tom ostavinskom postupku se to prijavilo. Tako je. Da postoji kao imovina. Tako je. Dalje nisi pratio. Pa iskreno nisam teo mogo da čačkam, ako bi čačko ko zna, da ne istiram neku mečku ili mene da neko istira. Tako da, ja sam uradio svoju patriotsku dužnost, ako me se sete za Dan Republike, sete. Da, lepo. Ovo nisam znala. Pa ne čitaš, slabo čitaš moje knjige, trebalo bi. Samo čitaš te zakonite umetničke knjige, to snimanje i te pesme i to. Ne bavim se pravim stvarima. Šalim se. Da. Šalim se, ali ovaj deo oko recepata, to bi trebalo da čitaš. Da, ovo pa dobro, imam, ti si meni dao na poklon tu jednu knjigu Kako sam skuvao istoriju. Pa jesi izdvojila neki recept? Mogu da ti pripremiš? Ne mogu sada da ti pripremiš, da sam na nekoj dijeti, a ti recepti su pravi domaćinski, tako da ne mogu da iskombinujem sad trenutno ništa. Ali ima par recepata, pošto Tito imao dosta tih saradnika iz nesvrstanih zemalja koji su bilo dosta tih vegetarijanaca. Aha. Indija, Burma, Indonezija, Malezija. I ta vrsta, povrće i začin i to. Bilo je vegetarijanaca, a bilo je nekih koji nisu smjeli da jedu određene namirnice iz zdravstvenih razloga, pa se onda striktno jelovnik približavao njihovim potrebama. A ima jedan deo knjige koji obuhvata rat od 1941. do 1944. i od 1967. na Bliskom istoku, gde su prikazane jela za preživljavanje u slučaju rata. Opa, vato, to je aktuelna tema. Ćemo da pređemo odmah na ratna zbivanja. Nadam se da neće biti aktuelna, ali dobro, ali u svakoj kući treba da bude. Nikad se ne zna. Moj otac je uvek govorio da treba uvek imati vunenih čarapa i džempera. To, tako je, i malo maske. To je ukodirano na ovim prostorima. Mi smo mu se smejali dok nismo dobili bombardovanje. Može to i kroz inflaciju da se vrati građanstvo ili veštačkim nestašicama. Samo je dovoljno mašta. A čekaj nešto još, teo sam da te pitam. Ti si, isto imaš još jednu strast, ja bih rekla, a ti ne znam da li misliš, ti stalno nešto zidaš. A to je već deformacija. To je prešlo u deformaciju. Ti zidaš od kada te znam za sebe. Da, to je već u rangu patologije. Znači, na svom placu, ili tako? Da, zidam, a ne prodajem. Znači, samo zidam za sebe. I to bi već trebalo da ispitaju tri doktora, da bude komisijsko ispitivanje. Jer šta taj čovjek sad to radi, a... Tako da uhvatim sebe da ne završim do kraja, da bi opet... Da bi imao nešto da radiš. To sam samo spomenula, to nije. Da ti kažem, to je opet nastavlja se taj kreativni deo. Znači, pravna nauka, kuvanje jela, znači sve je kreativno i dolaziš do zidanja, opet kreativno. Znači ti praktično, što savjetuju ovi, nemojte samo da se zakucate u posao, nego radite i nešto što volite. Tako je. Ti baš ideš tim pravcem. Tako sam ja odlučio da pravim vino i rakiju. I to? Pa to mi je najkreativniji deo. Jer pazi, ovaj pravni deo, on se ne vidi. Da. I on ga ima ga u vazduhu tako, ali ti ne možeš da ga opredmetiš. Stranka može kasnije da opredmeti kroz svoje određena prava ili obaveze. Ali mi to ne vidimo. Da stvoriš nešto, da materijalno da ostane, da postoji. Tako je, najmanje 100 godina da bude. E sad, taj deo što se tiče kuvanja, on traje obično 2 do 3 sata. Kad se čovjek postao gladniji, on zaboravi na ono prvo. Što se tiče ovog radnja, to je baš opredmećeno, ali nema taj efekat kad se peče rakija ili pravi vino. To je pravi efekat. Znači, prvo dok se priprema voće za obradu, pa onda kad počinje to vrenje, pa onda degustacije, onda sve to lepo da ukrati,
E, i onda kad uzmeš kontinuitet, onda svaki dan pomalo, to je prava stvar. Znači, uživaš u celom procesu i na kraju u konzumiranju. Tako je. I em što vino i rakija traže hranu, pa traže poslastice, to kad se uveže. E, onda idemo na druženje. Događaj, aha. Ne možeš sam da piješ i jedeš, onda nije gušta, da, tako? Da, da. Onda se vraćamo na poziciju druženja. To. E, onda, to. Onda je to kompletan događaj. Divno. I zaokružiš. Jel to radiš? Da, da. Svaka čast. Dve vrste vina i tri vrste rakije. Ti imaš tu svoju kuću i taj plac veliki, u košutnjaku mogu da kažem. Znači, tu baš ima dosta prostora da se neka okupi neko društvo i tako to. Tako je. Znači, imamo hranu, imamo piće. Duh nam ne manjka, je sve to što iz sudnica prinesemo u praksu, tako da nam samo fali gitara. Da, da. Tako, da. Ako imaš neku gitaru ili nešto slično, pozvana si. Da. Htela sam samo još jedan segment što mi je zanimljiv i kad sam te upoznala, eto, to mi je nekako prvo, da li sam ti rekao, mi neko rekao, a to je da si ti, a da, baš tačno, da si ti u stvari živao u Italiji. Da, jedan kraći period, ne baš kraći, dve i pol godine. To nije kratko, da. Da, ja sam neposredno posle fakulteta otišao da živim par meseci u Italiji, ne bili smo malo promenio sredinu, naučio jezik i skinuo neke fore i fazone. Uh-huh. I ja sam tamo otišao. Imao sam samo letnju garderobu, ponao sam letnju računajući ta 3-4 mjeseca kad prođe da se ja završim, ja lepo da se vratim. Kad su istekla ta 3-4 mjeseca, raspadne se tadašnja Jugoslavija i uvedu se vize. A to je 91. Druga, treća. Druga, treća, aha. I ja ne mogu da se vratim. Nemam vize. I prestoje avio saobraćaj da ide, avioni su svi prizemljeni. E, onda se već obrnula situacija, onda već potrošile se rezerve, entuzijazam se potrošio, ali taj entuzijazam se sad obrnuo u drugom smeru. Onda sam već morao da se organizujem, da živim. Da živiš, aha. Tamo da živim, se da radim, i s kim da živim i kako da živim. Tako sam onda jedno vreme živeo u Veroni. To je jedan jako lep grad na severu Italije. Mnogi ga naši ljudi znaju, se nalazi na tom čuvenom pravcu Trst, Milano, Francuska, Barcelona. Da, prelep. Pa jedno vreme u Lignanu, to je Jadranska obala na severu, pa onda jedno vreme na jugu Italije. Gde je na jugu Italije? Zove se gradić Barletta. On se nalazi neposredno pored Bara. U stvari nije gradić. U Italiji nema gradića, to je mnogo ljudna zemlja, tamo je sve veliko. Aha. Tamo najmanje selo ima par hiljada ljudi, a prosječni gradovi imaju 100.000. Da, da. Pasti. Ali jako je zanimljivo, znači, kilometarsko razlike između Bara i Verone je otprilike nekih 1.000-1.200 km. Mm-hmm. Tako da, automatski velika razlika je u ljudima. Mm-hmm. Jug-sever, to je poznata stvar. Italije. Da, da. Aha. Ali toliko je to daleko da, da nema puno dodirnih tačaka, osim što se tiče umetnosti. Kakav je odnos? Šta ti misliš? Gde su ljudi bolji, da kažem? Jug. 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 Znači, vidim da onako pričaš sa ljubavlju nekom. Jel, dole više sunca i čim je više sunca, odmah su ljudi veseli, radosni, odmah je tu pesma, igra. I to je oni neposredniji. Su neposredniji. Da. I što je zanimljivo, znatno siromašniji od severa. Ali i automatski su kreativniji. I što da. Ti kažeš, neposredniji i duželjubiviji. Duželjubiviji. Nisu opterećeni jedni na druge, da. Nisu opterećeni tim materijalnim stvarima. Druže pa, se. Na jugu Italije se u tom gradu gde sam ja bio. Je to na moru? Blizu mora, jako blizu. Tu se ljudi, on je na moru 3-4 km, to je baš, pa dobro, znači, pošto je potpuno ravan, znači možeš peške, možeš bici. Peške, da. Oni su, ode mi misu. Šta sam počeo ljudi lepo da pričam? Ljudi su tamo. Da, oni se svako veče druže. Svako veče, gde je napolju? Da li je to kafić ili restoran, ili karaoke, ili
ispred kuće. Znači, iznesu lubenicu, jedu lubenicu i druže se. Sutradan kokice ili kuvani kukuruzi celu dan, celu noć. Neverovatno. Baš. Znači, svaka ulica bi mogla da se snimi ovako jedan podcast. Negde je žurka, negde je pesma, negde su priče, vicevi. Znači, Mediteran, imala sam gosta koji je pričao o Mediteranu, književnik koji je napisao knjigu Mediteranski svetionik, on je doktor nauka i inače je književnik, završio književnost i novinar i tako dalje, ali je živeo u Baru i njega je to, taj mediteranski basen je praktično, on je posvetio čitav svoj rad, taj spoju između Mediterana i recimo ovih krajeva, jer se smatra da je čak i ovaj naša Srbija pripada mediteranskim zemljama, iako ne izlazi na Mediteran direktno. I on je baš pričao o tom duhu Mediterana. I zato je to dole, južno, tako, a ovamo na severu baš i nije. Da, ima to nečega. Veoma specifično. Jer ti kad pogledaš recimo Havanu ili Buenos Aires, gde preneta je duh Mediterana. Da. Buenos Aires ima 10-12 miliona stanovnika, ali ceo u mediteranskom duhu. Iako samo ti koji su se doseli pitanje, da li su baš došli iz Mediterana? Da. Ali prošli su brodom i povukli su neku žicu i to traje tamo već 500-600 godina. Španci su, pa dobro, da. Tako je, tako je. Dobro, na kraju krajeva to je i kolektiv civilizacije, pa mora valjda da opstane tako kakva jeste. I daje taj neki... Pa kvalitet. Kvalitet. Znači, on ima kvalitet života, od hrane do druženja, do ljubavi, do svih tih bitnih stvari za čoveka, to očigledno tamo još uvek postoji. Ne znam kako im uspeva, ali svaka im čast. Bio si skoro tamo, isto na letovanju. Kakvi su ti utisci posle toliko godina? Isto. To mi se sviđa. Čak, oni su imali jedan peh. Jug Italije tradicionalno ima dobre fabrike za proizvodnju obuće i što bi žene voli tašni. I sa prodorom kineske i vijetnamskih roba, malte ne su zatvorene sve fabrike za cipele i za tašni. Ali to ih još više uputilo na to da za pesmu, zezanje, odmor, mnogi su se prebacili, vratili se proizvodnje vina i maslina, maslinovog ulja. Aha, neuništivo. Da. To uvek postoji. I duh je još uvek ta isti. Znači, bez obzira što na prvi pogled materijalno se teže živi i primanja su generalno manja nego na severu, ali što se tiče duha, samo su sve bolji i bolji. Dobro, neka prebace nešto i ovamo malo, baš bi bilo dobro. Pa, to bi bilo zanimljivo da se nastave ti odnosi, da se produbljuju. Da. Jer ti južnjaci vole nas. Jesmo nekako slični. Pa ja mislim da smo slični, da. Pa čim to ako rezoniramo na njih? Zanimljivo da je slično i u Tunisu, to je tuniska obola. Aha. Da što ti kažeš, taj duh Mediterana, i tamo su jako dobri ljudi, jako fini i kreativni. Oni ne mogu da dođu do izdražaja od Italije, inače 50% juga Italije imaš i u Tunisu. Da. Ma sve to kad zaokružiš, ja mislim da je to prilično slično. Opušteni narod, da. Ono sam što sam. I tako i živim. Tako je. I nema mnogo tu filozofije ni opterećenja. Valjda ih neće pokvariti ova novo doba koje se očigledno sprema. Pa opiru se oni. Opiru se. Svaki 10 godina, što ti kažeš, nešto bude revolucionarno. Desi se nešto u svetu da usmerava život na jednu ili drugu stranu, ali se oni opiru, jel? Oni su pre svega navikli da trpe, a samosvesni su, znaju šta imaju. I njima nije žao da trpe, za razliku od ovih na severnjaka koji imaju sve računice. Sve. Sve preko digitala. Oni su Austrijanci. Šta sam još htjela samo da te pitam,
ti imaš dve ćerke koje idu za tobom u profesiju advokata, pravnika, je li tako? Da. Jesi zadovoljan tata zbog toga? Pa, ja sam zadovoljan u smislu što su oni zadovoljni. Dobro. Inače, što se tiče pravne struke, kao i svaka struka, ona mora da se radi, da se izučava i da se radi, stalno da se bude u toku. I da li će one sebe naći, to je veliko pitanje, da. Jer pitanje u kom će pravcu ići pravna struka, ti si me malo pre uplašila da će to sve da pređe na kompjutere. Tako da će se izgubiti taj kreativni deo. A kad već nema kreativnog dela, onda već, onda to nije umetnost, onda je to Schaffsiger industrija. Znači, u advokaturi ima mnogo umetnosti. Da. I to je nešto, pored onoga što smo uglavnom neki soleri i volimo da budemo samostalni i slobodni, da ne budemo deo nekog sistema, pored toga i ta kreativnost, ta večita nada da će sutra da se desi još nešto i još nešto i još nešto i da sve zavisi od tebe je ono zbog čega smo se svi valjda opredelili za tu advokaturu, bar u ovim našim starijim generacijama. Tako je. Sad ove mlađi, ne znam tačno šta im je izbor. Nada, samo, vera samo, i ljubav i samo vi šta je dominantnije. Samo da im nije izbor, jer ne zna i gde će drugde. Biće oni bolji od nas. Biće oni bolje, jer im je sve pristupačnije, što se tiče literature, tako je, mnogi su usmereni da se usavršavaju. Da. Mnogi su odlazili na istok zapada, nauče nešto novo, donose neke nove stvari. Sve se menja. Tako da sam optimist, bit će bolji od nas. Da. E, dragi Peca, baš mi je drago da si došao, smo završili ovo. Ovoliko koliko smo mogli, a mogli smo pričati još 100 godina. Možda drugi put nastavak. Pa ja se nadam, ja se tek zagrijao. I sve vrijeme ti pričaš, ja ovdje klimam glavom. Zašto sam ja žabe glumio? Okej, hvala ti još jednom. Hvala tebi, hvala ovoj ekipi oko tebe koji te lepo prati, koji su uskladili sve ovo, da to bude tehnički lepo. I nadam se skorom viđenju. Ako ne ovde, onda kod mene da probam one recepte. E, može da, na otvorenom. Tako je. Može, može, letnja žuka. Cela ekipa da dođe. Cela ekipa, naravno. I pripravnici. Bez pripravnika vas ne primu. Pa mi nikako bez pripravnika. Važi. Držim te za reč, u stvari, ne važi. Držim ja tebe, što se mene tiče, ja mogu odnosa. Naši gledaoci, poštovani, pratite nas i slušajte nas na svim audio platformama, na YouTube kanalu Balkon Podcast, pa vidimo se sledeći put.